Godinama se spekuli su o svađi Vesne Zmijanac i Lepe Brene, koje su pre tri decenije zajedno snimile pesmu sa pevačicom Jurom Škorić. Vesna je sada priznala da je među njima vladalo rivalstvo, ali da su od uvek bile dobre prijateljice. Brena uvek nađe neku smicalicu da napravi u tom momentu kada smo sve tri bile baš popularne. Između mene i Brene je postojalo rivalstvo samo kao dobra konkurencija, ali mi smo super drugarici i uvek smo se lepo slagale. Sada smo nekako svako na svoju stranu, od kada je korona, ali uvek smo mi imale naše vreme, istakle Vesna. Čini se da su se u poslednje vreme hitovi stari i po nekoliko decenija ozbiljno zaživeli među mladima. Tome se posebno raduje pevačica Vesna Zmijanac, koja ne krije ponos što njene pesme na sav glas pevaju upravo najmlađi.